biste osvojili drugo mesto? Najprej kako se zovete da vas čujem? Ja sam Kostić D. Jovan. Dragča ekipa je zbog tog D, to je ime moga oca Dragolju. On je bio majstor u starijim vremenima, ja sam nastavio ovaj naš tradicionalni proizvod. Upravo to, niste prvi koji je rekao da je ovo tradicija porodične. Naravno, Pirotu je tradicija, peglana, kobasica, kačkavalj, čeglin, to je jedno proizvod, znamo svi. Vidimo ko vas omladinu, pretpostavljam da to ima vaše dece. Naravno, to je i dalje tradicija i posle mene. Kad tako, ko je sin? Sin je... Pa evo ga, nasledim. Imamo još jednog, nije trenutno prisutan, imaš tri ćerke, naravno i one se ču bolje od muškaraca, pa i glavno kobasice. To su ćerke, kamo, devojčice da vas vidim. Devojčice? Alo, to su ćerke. Naravno, jedna je supruga. Supruga. A zašto krijete suprugu, je ona je zaslužena? Nije, ona tamo... Supruga je u pozadini uvek. Naravno, ne. Dobro, ali od nje sve zavisi. Jaka podrška, da. Koliko ovo može da bude život, da bude biznis, da se žive od ovoga, ova porodica živi? Ovo, ako naša opština, kao što smo već oku, da uradimo ovo kao neki biznis plan, kao, kako bi rekli, da se ovo registruje, da bi neki čovjek koji se bavi stočarstvom imao gde da proda stoku, a mi da to preradimo, da to bude budućnost. Ovo je ideja da ovaj Pirot dobije nešto što netko ko može da ima. Čime se vi profesionalno radite? Ja sam profesionalno kuvarac. Radim u TFF-u 30 godina. Imate li planove da sin vaš, evo ga, pogledajte kako je fin dečko, da se bavi ovim i da mu ovo bude biznis? Da. Naravno, odmah ćete me pitati, treba investicije i treba sirovina. Naravno. Ja živim za ovu peglanu jer sam odrastao za ovu peglanu, jer moj otac se bavio time, bio je profesionalan mesar, radi u prodavnici i ja sam odrastao, ja ne znam da nema peglana tamo. Nema godina, ja imam 48 godina, znači ja bio sam dete, znam na tam peglana. Ovamo sam sad, ja sad to radim, kad sam posla oca. A nadam se da će moji i za mene ovo da rade, jer ovo nema u svetu. Samo ima kod nas. A sin čime se bavi? On isto gumarac, radimo u istoj smeni zajedno i mislim da u toku je sa ovim što se ja bavim. Ovo je za sada zadovoljstvo, može nešto se zaradi? Zarada je na ovako maloj količini vrlo mala, jer mi u toku realizacije dosta toga u prijateljima ona se proba, a onda nema. A na većim količinama bi bila zarada verovatno i ne samo za nas proizvodjače, verovatno bi bilo i za ove ljude sa strane koji bi se bavili stočarstvom i opština bi dobila kao, evo što vidimo, 7000 ljudi, to nije malo. U vašem sinu je simbolika, ako on jednog dana bude mogao da živi od ovoga, onda smo pobedili. Ovo je za sada samo spektakl. Naravno jeste, ovo je nešto, idemo ka tome da ovo postane nešto ozbiljnije. Ovo je samo, naravno, mi smo u Pirotu napravili već neke kavine sa tome. Imamo mi to kačkavalje od ranije i čilim od ranije. I u Americi su kačkavalje naše u Beloj kući dobijali. A i peglana je išla. Sad je na nekom većem nivou marketinjski odrađen. Ali mislim da treba ozbiljno se odraditi to kao zaštita podnevlja. I onda da mi dobijemo taj sertifikat i radionici kao udruženje i kao Pirot, ako da krenemo dalje. Vi ste Piroćanac? Naravno. Čestite. Hvala. Hvala puno. Hvala. Dođi ljubi tatu na te slikači. Ajde. Ja moram da vas slika, ajde će ga ovo slika, ajde tako. Da nasledi ovo što je. Tako je. Ajde cijela porodica. Ajde sami. Cijela porodica da vas slikam, ajde. Ima ih puno tamo, da vas ima 50. Nek su živi i zdravi. 50, 50. Hvala mu vero. U reportaži kad budeš napisao da žive 5 njih ima. Jovice, gaži brate, koliko ste vi u familiju, mislim u porodicu? Pet člana. Da ste živi i zdravi, kamo ih još? Daj mi još, Kaćo. Ajde skupaj se malo. Stani ispred tate tu, tako. To je. Znači, ja ću u Lovecku, znaš, trenira. Znaš šta trenira ovo? Svaka čast. Rukomet trenira, jaca je opasna. Bravo.